Na član 11. amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Vlada i Odbor za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Vjerica Radeta želi reč, izvolite. Vi ste u predlogu, gospođo Kuburović, ovoga zakona napisali da se zakon o izmenama i dopunama zakona o izvršenju krivičnih sankcija našao na dnevnom redu zbog ispunjavanja nekih uslova koje imate u odnosu na otvaranje poglavlja 23. Ali čini se da ste to radili nekako na brzinu i zapravo da vam je loš prevod zakona. Jer nema drugog objašnjenja za neke potpuno nelogične propuste koji ne verujem da bi se desili da ste sami ovo pisali ili da vam je to neko dobro preveo. Govorili smo o nekoliko takvih slučajeva gde smo mi kroz amandmane pokušali da vam skrenemo pažnju da to ispravite na vreme, da se ne bismo opet bavili u skorije vreme ovim zakonom. Imate, na primer, predviđeno kada je u pitanju postupak po žalbi za izvršenje kazne u prostorijama gde osuđeno lice stanuje. Vi ste tamo napisali, odredili ste rok u kojem roku se može uložiti, odnosno mora uložiti žalba, i to je rok od 3 dana, ali recimo niste ostavili rok sudu u kojem će odlučivati po žalbu. Pa ako je to postupak tako hitan, a jeste, i ako se računa na dane, onda je valjda bilo logično i da odredite, evo mi smo predložili na primjer 48 časova, da odredite i vreme, kratko vreme za odlučivanje. Ali ovaj konkretan amandman o kojem sad govorimo odnosi se na poseban stručni ispit za obavljanje poslova u službi za obezbeđenje. I vi ste ovde napisali da zaposleni u službi za obezbeđenje koji imaju, vi kažete, srednju školu propisanu zakonom i tako dalje. Mi smo vam predložili da napišete završenu srednju školu. Jer kada smo čitali ovaj predlog zakona i kada smo videli da neko mora da ima srednju školu, mi smo mislili kao ministar Šarčević da mora da ima školu, da ima zgradu školsku, jer niste napisali da mora da ima završenu srednju školu. I ne razumemo u čemu je vaš problem da recimo takav jedan, evo rekla bih, tehnički amandman prihvatite. Nije dobro što odbijate naše amandmane, verujte i vidite sami i u raspravi sa nama, a i kada su u pitanju konkretni amandmani koji smo vam predložili, da je trebalo bar pola ovih amandmana da prihvatite da bi vam zakoni bili malo manje loši od onoga kakve ste nam predložili. Hvala. Hvala, koleginice Radeta. Ovaj amandman je prihvaćen. Još jednom da ponovim.